Hop. Da, nema veze. Ja sam tu, vi ste tu, niko nam više ne treba. Još par miliona gledalaca. Tako je, nije skromno. Naše brojke samo u milionima. Ništa manje. Ja ne znam to da napišem. Kada ide ono koliko nas je miliona gledalo tokom emisije, ja se zapitam pet puta pa stavljam tačke, brojim nule. Ajmo ljudi, svi za sto. Malo li je? Gde to ima? Nigde. Ljudi, ajmo za sto, molim vas. Janjuše, šta radiš to? Mislio sam da nismo još u lajvu, izvini Ivana. Hoće se vrati košarku. Da, prestajem da pušim. Izvolite, Filipe, želeo si da dodaš nešto. Ajde, ljudi, okupite se, molim vas i tiše. To je ono što sam pokušao sad na reklamama njoj objasniti. Prišao tu s njom u pušionici, ali 20 ljudi ušli su i u pušionu, ljudi koji puše i koji ne puše. Razumiš, onda ju zovem tu da sedem, da joj probam predočiti i objasniti neke stvari. Ako kažem za nju da je folirant, I na osnovu nekih stvari zaključujem neke stvari. Gledaj, ako se izjasniš ovdje za crnim stolom i u radio emisiji da prema meni imaš emocije pred dva dana, tri, jučer, ne bi... I mržnja emocija. Stani sekund, ženo, da kažem do kraja, da ne moramo se preklapati i ulaziti u rasprave. Ja pa ti, ti pa ja. I nema nikakvog problema. I ovaj, ako se izjasniš da imaš emociju ka meni. Ako dođeš do Zole uspaničeno zato što sam izašao napolje i Zola je nije naivan, dovoljno dobro ju poznaje da može protumačiti u koju ona imala namjeru i u kakvom je stanju u tom momentu bila. Ako sad s Miljanom pričaš u pušioni na osnovu toga, toliko se kosi to sa tim da sjedneš s Majom Marinković i pričaš sa njom da ti Maja gori kakav je meni plan ili nije... Stani, ne... Ej, stani, nemoj me prekinuti. Stanem, brate, naravno da ću svakome prići i reći mu da ne radi neke stvari. Šta je problem? Da, ali ne... Meni ne mora Maja Marinković stani, to da kaže, Aleksandar. Ja tebe poznajem. Ali nećeš dozvolit, znam tvoje planove. Ali da, njoj ćeš reći, ej, nemoj sebi to dozvoliti. Ma nemam šta, ja ako ne trebam s nekim da pričam, ne trebam da pričam sa tobom. Kako ti da s njima razgovaraš normalno? Kako ti da s njima postupaš normalno? Samo ću se dodatno izdevirati. Kako da postupaš i razgovaraš normalno i objasniš nekome u ovoj kući nešto normalno? Evo, pusti me da objašnjavam gledaocima. Evo, objasni gledaocima, meni nema šta. Evo, gledaoci, objašnjavam, gledaoci vama. Sad ću gledati u kameru ko Zmajo Čipova i neki. Gledaoci, objašnjavam vama. Nelogično mi je i na osnovu takvih stvari zaključujem da su ljudi u realityu foliranti koji kažu da imaju emociju, pa za dva dana da nemaju emociju, pa priđu kod ljudi koji prema meni imaju bolesne emocije, da slušaju kakve su moje namjere, pa analiziraju, pa kažu da im je sve jedno da li izašao Marko Smiljić ili bilo ko od ovih ljudi, pa dođu do mojih najboljih drugara ovdje. Ti si prvi folirant, jer ti si prvi pričao za ovu devojku da ne bi bio nikada u vezi sa njom, sve najgore o njoj i završio na kraju sa njom. Mene lagao da me voliš, pa me prevario, mislim prevario. Ušao posle pola sata u odnos sa njom. Evo ja sam taj, što ste vi takvi? Evo ja sam folirant, što ste vi? Ne mogu sve devojke biti u krivu, samo ti u pravu. Ja sam apsolutno pravi. Evo je drugarice. Znači, njegova namera, kao što je rekao, da dokaže Zorici Marković i lepo Mići da može da ih vrati iz razloga... Stani da kažem, čekaj, stani sekund. On je rekao, želim da dokažem... Stani, Zorici, da završim. Tiha, ljudi! Čekaj da kažem, pa to reci njemu, nisam to rekao ja. Da, želim da vratim Aleksandru, da je izjebam nikada, ne bi šetao, da izvinete gledalci dragi na rečniku u popodnevnom terminu. Šta ova djevojka koja se jutro s nama probudila? To je istina. Ja sa ovim preko puta nikada više u životu ništa neću imati, jer sam se remodulirala jutros i sada mi je mnogo lepo. Ko je naučio ovu novu riječ danas? Brandon! Majo! Majo! Reality tek počinje, Maja, polako. Ali deluje sada kao da ti želiš da oskrnaviš sve njegove buduće potencijalne ne. Odnose. I sad za tebe priča nije, to, za tebe dođe. Čuo se sve. Što čoveče pričaju da ga volim, brati, sam to sve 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 jedna drugu podržava. Da, njena namera, to je pitam, što je njena namera, da ono tebi otvorao. Nećemo govor mržnje,
da me lajemo. Mogu o Aleksandri pričati? Ja mogu pričati o Aleksandri? Samo da završi svoje izlaganje. Ja sa ovim čovjekom ne želim komunikaciju, ne želim nikakve dodirne tačke niče. Gospode, hvala ti, gospode, on sada može da ide na ironiju. Ja nisam cinkaroš za razliku od njega, kom kažem nešto u poverenju po ovom prenosi, dok ja dostojanstveno, jer sam ipak ja gradsko dete i neću da povlačim neke stvari. Ne ide mi sa kodeksima, neću da imam ništa sa njim, to sam obećala i ostaću dosta na tome. Da, jeste rekao Aleksandra Zana. Ja i tema, ja i ona, ja i Aleksandra. Da lažem. Čulo se, imam pravo, tako je, imam pravo. Sve se čulo, gledalci su mogli da čuju, čak i ovdje na garnituri priča da želi da dokaže da će da ih iz J i šutne posle par dana, da nikada ne bi više šetao za ruku, mada pustiti te njegove šlagere. On ne veruje ni sam sebi. Šta te briga, nova osoba, kako, šta je rekla da se... Imam pravo da komentarišem. Remodulirana osoba, možeš li sjesti na remodulirana? Ne mogu, imam pravo da komentarišem. Sve ću da komentarišem. Od danas komentarišem sve. Jer je to moje legitimno pravo. E tako te, Tamarija. Da. Jeste. Evo, ovako je bilo kad je bilo zbilo u nazivu. Nema već, hvala. Hvala ti, jesi završila? Jesi završila? Nisam završila, kad završim, ja ću da završim. Ajde, kad proradi broma, zepam ti sjedi. Da izjebe Aleksandru Milicu, 2-3 dana. Ako ona može uskakat, mogu i ja. Nije uskočila, dobila reč, ali uskočiš. Evo, ja se kunjem u svoju porodicu da meni nikad nije ovo. Rekao, pa prije rekao meni nego njoj. A ovo ona govori samo zato što hoće da zgadi sve djevojke. To je klasično. To je što oni komentarišu mene. Taktika. Izlište frustracije prema njemu u ovoj situaciji. Ako ona ne može dobiti riječ, onda daj meni. Ne, dobila ona reč prije. Ti uskoči, ja volim i kada imate što da kažete. Ne, Majo, imaš pravo. Evo, ja ću da spreči ovaj odnos. Rekao je da on misli da je Aleks Folirant, ali nikad nije rekao da tu ima namjeru i to što ovako, nas sad neće. Ivana, vidi, Maja Marinković ima pravo, samo malo, Maja Marinković ima pravo da izvuče shodno sa kapacitetom njenih moždanih vijuga, ono iz konteksta što ona želi. Nije iz konteksta, ja to ti rekao, ja se kunem da, u sve na svijetu. Ja se kunem u sve na svijetu i sad ću reći kako sam rekao. I sad rekao ću to ponoviti. Si, dokazat ću Zorici Marković ja i Lepo Mici. Mogu ja sad reći kako sam rekao. Koji huškaju Aleksandru, okay. Ej sele ti ovako, ej sele ti onako. Sad... Da ću da izjebem, da dokažem ono što ona u fazonu folira. I da dokažem da je šutem posle 2-3 dana. Aleks, kome veruješ? Ja degradiram. Kao i za Milicu. Oboje? Evo, da, poznavajući oboje, prvo ovako. Ma kome veruješ, ja poznajem, pa verujem Maji. Verujem ovo što Maja priča. Verujem da je Filip tako nešto rekao. Zato što ja Filipa, rekao, zato što Filipa poznajem jako dobro i ja sam to pričala još pre par dana da je to njegov cilj, jer je on u ovoj situaciji između mene i njega, ja sam ovdje, on je ovdje. Evo sada želi da mene spusti dole. Nema toga, ja ne dam. Znači ti si odlučna da nećeš dati priliku ni da ti se približi. Pa naravno što je tako. Znate ko, ne mogu da te doživim ozbiljno. Sam te razumio. Da namjerno da bude sa njom. Svađi sa Mićom i sa mnom. Da, evo sad ću ja reći tebi gledalcima i voditeljici kako sam rekao točno. Znači, mogu, molim vas, mogu, ne mogu. Želim da igram reality, ja rekao, i da dokažem Zorici Marković tim rečima i Lepom Mici da pričaju šlagere. Jer oni su uzeli do mesto što im šalju ovdje na svakoj Mićinoj igri istine. To je on rekao. Da ih perete, folirante, manipulatore, lažove. I želim da demantujem to. Ja, onda je rekao, ja ću da budem sa njom par dana. S ovom par dana ću da odem i da kažem ja moju lemuricu volim najviše. Međutim, ne! Ja nisam čiviluk, što bi rekao moja mama. Dva telefona, pozdrav sa njim i više pristup meni nemaš. Ali mogu da... Aj, zakuni se u svog oca da nemam pristup tebe i da ne mogu više nikada da te izjebem. Kunem ti se u sve na svetu. Aj, zakuni se u oca svoga ovdje pred svim ljudima. Evo, kunem ti se da ne evo, zakuni se ti u oca svoga. Kunem se, evo, kunem se. Evo, reci, kunem se u svog oca. Taj čovjek ne više nam... Evo, izgovori. Kunem se. Pa je, u oca, završi. Evo, kuneš se u svog oca. Kunem se, da. Izvoli se. Da, neću, ti me šalješ na mjesto, ja ti nisam ništa. Evo, jel mogu ja pričati? Ne, možeš kad ja završim. Jel mogu u temi u kojoj ona? Prema tom nisam završila, pa nisam završila. A možeš u mojoj i tvojoj temi? Ma ja mogu da pričam što ja hoću, ko si ti? Evo, ispričaj. Evo, ja ti kažem, nikad sa mnom više ništa nećeš imati, to ti ja obećam. Ajde. Prema tome... Zapamtite ovo svi šta je rekla. Ne možete zakunuti u oca da se neš jebat sa mnom, a meni prilazit, provocirat me, dolazit mi, iritirat. Mogu da komentarišem, ja sam u realitu. Majo, zakljali si u oca da nećeš... Tako je, nikad ništa više. A pa ćeš, ne, ne. Nemojte vi da gledate u budućnost, pustite neka da dokaže. Ajde, nemoj da isprobavamo sad ništa, nek bude što bude. Pa naravno, nek bude što bude. Što se tiče
Aleksandre, vidi, ja sam to rekao u svađi, ja to nekim, sad kako će ko izvući iz konteksta. Ovako, prvenstveno ja stojim pri svom stavu da nikada više ne bi bio u vezi s Aleksandrom. To je pod broj 1. To je ono što sam ja rekao ovdje i to je ono što je moja želja. Da ja više nikada ne budem s njom. Ja sam izašao iz odnosa ne želeći više biti sa osobom koja mi ne odgovara. Opet grešiš, ja sam izašao iz odnosa. Evo, mogu ja govoriti od ovih žena? Jel mogu li ja? Ja ih mogu sve poslušati. Mogu li ja? Možeš li me barem ti? Pa pričaj istinu, ja sam izašla iz odnosa. Evo, Aleksandra izašla iz odnosa. Da, tako je. I onda kad je ona izašla pa mene pustila, ja sam se izjasnio da više ne želim biti u odnosu. Jebem u mamu. Sve ste mene ostavile, ja sam ostavljen, vi ste mene pustile. Dobro, vidjet ćemo šta će biti da sad ne obećavate mnogo niko od vas. Ne, moram reći ovo što mi je bitno da kažem napokon kad sam već dobio riječ, nadam se da me niko neće prekinuti. Kad je bila ta svađa s Mićom i kad je bila ta rasprava sa Zoricom i kad je Aleksandra pričala kako je pričala, ja sam rekao, sad, i to sam rekao na kraju krajeva i Mići direktno u raspravi sa Kauča, Zola je sjedio pored mene. Sad da hoću, kad je meni rekao Mića, ja se pitam da li ćete biti zajedno ili ne, kad je Zorica rekla da neće ona neke stvari, kad je ona potvrdila, ja sam rekao, sada mogu dokazati da ni Zorica, ni Mića, a ni ono što ona priča nije validno, zato što mogu za 2 minuta da se pomirim sa njom i ustanem za crnim stolom i kažem, eto vidite, tako i tako. Ali, na isto to, kad je Zola rekao, kad je Zola Janjuš, ne znam ko je još meni rekao, na osnovu svega što se događalo, baš bi volio da dokažeš kako je, ja sam rekao, nemam potrebu, jer ova djevojka mene nije povrijedila. Niti je ona mene uhodila, maltretirala, vrijeđala, zlostavljala, niti ona mene prevarila, nije ona ničim zaslužila da ja njoj to uradim. Okay. Razumiješ? I na osnovu toga ja sam rekao da nikad ne bi takvu neku igru sa njom odradio, zato što ne smatram da ju trebam, ako sam ju već dovoljno degradirao nekim svojim određenim riječima i postupcima i u vezi i van veze, ne znači da mi ona treba biti neko ko Maja Marinković da ju sprdam. Dobro. Okay, hvala. Večeras su pitanja novinara, imat ćete reč svi koji niste dobili. I znam, Zorica, si mnogo nedorečena i nikad se pronašao. On je postrao sam sebe kada se kleo ovde u svoju obitelj, što bi on rekao. Dobro, nećemo sa te teme, vi se pokažete, ima još. Nije reality gotov, pokažite se, nemojte da se kunete. Odgovorit ću, ja više se sa mnom zajebavati nećete. Bilo je jasno i glasno. I nemojte meni da vam pitate ko vas jebe sve. Znači, ja ću odgovoriti i konačno da mi iz usta razbiću vas sve. Jasno. Ne ispustite mi iz usta više. Dobro, ko to? Ajde ljudi da smirimo malo tenziju, idemo dalje. Ti se uplićeš. Idemo dalje, gledamo. Da, nemoj Zorice više da mi... Da me spominjete više. Nemoj više da si mi prišla. Nemoj da si mi prišla. I ti meni, ajde. Nemoj da si prišla, ja sam rekao da si ti... Okej, ljudi se izrevoltiraju mnogo i pušta. Ja ništa nisam zastupala. Ja sam rekao da ti mogu... Šta sam ja rekao na konto tebe? Da ti mogu dokazati da ono što ti pričaš kurcu nije... Ja nisam ništa devojci govorila. Kraj, kraj, kraj. Ja vozim brod. Ja vozi ga, ja na to brodu nisam. Ok, Filipe, vidjet ćete večeras u pitanju novinara reći. Ništa protiv tebe. Ali ja te razumem, izrevoltirate ljude. Ne, nisam ja putnik, ja sam institucija za tebe. Ok, ljudi, gotovo idemo dalje. Gotovo, Filipe, ne zanima nas ovo. Dokazat ću ti. Šta je tebe? Ne znam šta je tebe. Dokaži mi da odjebeš od mene. Ne znam ja šta ti odjebeš. Evo, ja tebe prilazim van crnog sova. Ja tebe ne spominjem. Ja tebe ne spominjem. Ti prilaziš meni, nigde. Ljubiš mene, da. Pričaš meni, goriš mi na nula. Zato što si mi draga, više nisi, jesi me dobro. Hvala!